Akoy branco. Hay de algo fil. Bunun için de güzel. May de fil bir daha şuna kastlamak. Tamam işte definitely. Verdi Ankara'ya gel. Dobar dan, Pošto pošto vanje. vanje. Samo moment, kolegi, ima neki problem sa kamericom, samo da ga reši, da se Aha, izvini. u redu, u redu. Sačekaj. Izvinite, kolega. Tako mi treba kad te vodim sa sobom. Kolega Igore, da li bi mogli i vi da snimite ovaj razgovor, pošto ja imam problem s kamericom? Korea. Važi. Gospodin Žiko, samo Pravići. stanite na vrata. Ako bi mogli, gospodine, vi da mi date legitimaciju, gospodine Vuče, vi smo se već upoznali. Mogu, mogu, naravno. Izvolite, moja legitimacija. Evo, izvolite. Hvala. Uzimam. Evo, izvolite nazad. Evo, vama moja. Hvala, vaša legitimacija. Vraćam vašu nazad. Uzimam. Hvala, gospodine. Možete poći za nama na sastanak. Žiko samo čuje. Hvala. Evo vam i moja legitimacija. Hvala. Poštovanje kolege. E, Poštovanje. gospodin Igor je dalje mi uključena kamerica. Ok. E, sad kažete, gospodine Vuče. Došao sam zbog onoga što ste vi bili jutros. Dobio sam informaciju što se Naravno. tiče onoga u sinoć. Vaše lice nije dovelo nikoga na ispitivanje. Hvala vam puno, gospodine. 10-2. Evo, kolega je bio sinoć tu, ja nisam, može to da potvrdi. Ja Dobili sam smo. bio sinoć celo vreme tu. Ja sam čekao gospodina, najavio se da će da dođe. Ja sam čekao kolegu 10 minuta, nisam ni odgovor dobio, ni ništa, nije bio, nije ni došao Ok, uopšte. kolega, kažite mi samo, da li znate možda njegovo ime, tačno? Ko što se ja sećam, gospodin Vitali Mikajlov. Hvala vam, gospodine. Te informacije su nam veoma potrebne. Hvala vam na ovome. Udružit ćemo se. Ništa, tu sam da pomognem. Hvala, gospodine Vuče. Jako nam je bitna informacija ova bila. Hvala što ste nam izašli u susret. Ništa. To u principu. Hvala vam puno i... Ništa. Tu smo da pomognemo i vi nama i vi. Važi, gospodine. Ma, Da, kolege izvinite, su... nisam vas ponudio sa pićem, u žurbi sam, pa sljedeći put ako budete u prolazu, slobodno na Pa, vrata. ništa, i mi smo u žurbi, sam sam došao da vam javim, to je to. Pazite, malo su klizave stepenice. Da, ja još u papuče, pa još više klizam. Ništa. Prijatno, ništa, kolege, hvala na prijatan odvojenom dan. vremenu, prijatno vama. Hvala vam. Prijatno, kolege, doviđenja. Koliko kad ne? Sačekajte Moram samo da malo. 7-5 minuta. Dobro, dobro, dobro.